camino. Ovde smo sa Ivankom Stančić, rukovodiocem laboratorije. Pa bismo ovako u prvom delu emisije pričali, Ivanka, malo sa vama, znači da nam vi ispričate priču kada ste došli u rudnik, da li je to prvo vaše radno mesto i zaposlenje, da se predstavite znači, našim gledaocima i slušalcima, da kažete kako je bila laboratorija nekada, a onda ćemo posle zajedno sa vama da obiđemo ove laboratorije da vidimo kako je ona sad. Molim vas, počnite. Pa jeste, ovo je moje prvo radno mesto nakon završenih studija, s obzirom da sam ja bila stipendista Majdanpeka. Došla sam 86. godine i to mi je prvo radno mesto. Kakva je laboratorija bila nekad? Pa bila je puna radnika. Sama analitika je imala oko 50 ljudi. Priprema je imala isto toliko, možda i više. Nakon dešavanja koje svi znamo kako su se, šta se sve desilo, ostali smo sad sa 15 radnika i to je osoblje koje završava čitav posao. Laboratorija prati proces, kompletan tehnološki proces rudnika, od kopa, flotacije, filtraže, pa možemo reći do ulaska tog koncentrata u topionicu. Sve bušotine sa kopa se analiziraju ovde sa kompletnom obradom same rude i naravno tehnološki proces flotacije ulaza u mlin koncentrate i jalovine. Radi se i ostali elementi onoliko koliko smo sposobni i mogućnosti sa aparaturom koje posedujemo. Radi se sumpor, radi se cink, olovo, vode se analiziraju otpadne i to je otprilike to analizu, naravno srebra i zlata koja je veoma bitna u čitavom tom procesu. Recite nam, evo sad ovako da počnemo od nekog tog vašeg početka. Znači, prvo radno mesto, laboratorije. Jeste. Kao, šta? Tad sam bila samostalni analitičar. Kad sam ja došla, bilo još 5 inženjera. I naravno bio je mnogo i veći obim posla. Nakon toga svi su otišli, ko u penziju, ko... Sve se možda i mene neki ljudi koji kako da ne, znam, kad sam ja počela da radim, upravnik, rukovodac hemijske laboratorije bio Zoran Popović, Ružica Cvetković, Stefanka Popović, pokojni Miroslav, Vera, bilo je puno, puno, jako puno. Ja sam tad bila najmlađa i jedina sam i ostala. Sigurno vam je ono što kažu u početku bilo zanimljivo. Kako ste onda videli tu laboratoriju? Znači, ako možete da se setite, sigurno može. A koliko vam je bilo ovako interesantno? Koliko ste bili srećni ili možda i razočarani što radite ovde? Ne, posao kao posao je ovde jako interesantan bio od samog početka. Naravno kad si pripravnik zbunjen si svim tim, neka druga dešavanja su se bila u laboratoriji fakulteta, ovde je kompleksni rad, interesantniji i naravno to analiziraš rudu, to je veoma interesantan posao jer nijedna ruda nema isti ni pristup, ni način rastvaranja, niti analiza kao analiza. Šta je još bilo interesantno u tom? Pa bilo je, radilo se, bilo je 11 sekcija. Bilo je, to je bio ogroman posao, onda su dnevno znala da stignu i po 50-60 kopskih proba. Na svu sreću vraća se to vreme, što smo baš ovako jako srećni i nadamo se da će to da krene svojim putem. Da, i dobro, i u laboratoriji, ja bih rekla ovako, kao lajk, nijedan dan nije isti. Znači, nikad se ne zna kad se donese nešto na analizu,
kako će to ove da se izanalizira, šta će od toga da ispade. Znači, jednostavno nije vam monoton. Pa, sama analiza jedino kod kopskih proba, što uvijek očekujemo da bude ruda i radujemo se kad imamo rudu, sad naiđu neke serije koje su, nema rude i jalovine, pa to ide. Inače, ovako posao kao posao u principu je to, da ne kažem, neki standardan posao. Standardan. Rekli ste da vas sada ima 15. Da, da. Kako ste zadovoljni sa ljudima koji ovde rade? Ja imam veliku sreću što imam izuzetno dobar tim, inače sama sigurno ne bi opstala i ne bi mogla da se završi posao. To su uglavnom svi tehničari sa veoma velikim radnim iskustvom, koji su veoma disciplinovani i njima ne treba nikakva kontrola. Ja mogu da radim svoj posao i da ne uđem u salu, znam kakav je ishod posla. I veoma sam zadovoljna sa svakim pojedinačno. Od pripreme do sale. I jako mi puno pomažuju i u mom delu posla, zaista. To vas pitam zato, znači pitala sam vas o ljudima koji su radili ono ranije, o ljudima sad, obzirom da je ovo serija Stazina Rudika Vakra Vajnopek. I velika nam je želja bila da nađemo, znači puno je bilo priča. Ovo je jedna od poslednjih priča u tom serijalu i drago mi je što smo našli jednu ženu, rukovodioca, koji bi da ovako malo priča iz svog nekog ugla, a i da se podsjetimo tih, znači nekih drugih starijih vremena, s obzirom da je 50 godina rudnika ove godine, i da jednostavno pomenemo ljude koji su nekada radili. Vi ste sve to uradili, a sada bih voljela da zajedno sa vama pođemo i da vidimo sam proces, znači rada u laboratoriji. Vi ćete da nam objašnjavate, ali vas pratimo. Evo Ivanka, krenuli smo, ušli smo u jednu prostoriju punu cveća, možeš sad da nam kažeš ova prostorija čemu služi? Pa ovo je tu bio kancelarija nas inženjera, kad nas je bilo troje, četvoro, sad nažalost nema nikoga. Sedi neko koji ima nekad posao nešto da zapiše da... Ali vidim da je lepo sređena, znači i uopšte cela laboratorija je puna cveća. Pa trudili smo se stvarno da nam ambijent radni bude veoma lepi i da se lepo osjećamo. Uzorci sa pripreme koje su spremni dolaze prvo u ovu prostoriju i tu su nam vage. Znači to su vage gde se meri uzorak određene... gramaže koliko je potreban za, pošto za svako analizamo imamo određene različite odvage za uzorke. To je uglavnom prostorija koja treba da bude izuzetno bez vlage, bez prašine, zato što su nam vage veoma osetljive, to su vage na 4 decimala i ne trpe nikakve. Da, sa određenom, što kažeš, temperaturom. Da, traže standardnu temperaturu. S obzirom da mi nemamo grejanje, sad koristimo neke grelice tu koje su takve kakve jesu. Dobro, ali ima efekat, je li tako? Da, stvaraju optimalne uslove rada i to je to što je nama bitno. Sada ulazimo? U laboratoriju, to je gde se svi ti uzorci dalje obrađuju. Znači sve mora da se prevede u jonski oblik, ili se taloži ili se ide na atomsku dole apsorpciju. Ovo je analitička sala gde se vrši analiza svih tih uzoraka koje pristižu u laboratoriju. I ovde vas rade koliko? Tu imamo prvu i drugu smenu, u najboljem slučaju nas ima po četvoro, po četiri analitičara u prvoj smeni. Ajde da počnemo od rastvaranja. Ne znam li da li da je ovo, tu su laboratorijski rešovi sa jakom ventilacijom nakon rastvaranja, znači sve pare koje se oslobađuju da nema te ventilacije, to bi se ugušili svi. Ovde imamo isto, to su elektrolizeri, naravno sad smo završili taj posao, tu se radi elektrogravimetrija, znači sav sadržaj bakra koji je veći od 1%, ide na elektrolizer. To su, radi se preko ovih katoda gde se vrši elektroliza tog bakra i razlika u katodi pre i posle merenja je
procenat bakra. Tu uglavnom radimo analize na koncentratima gde je veliki sadržaj bakra. Sve ovo ispod 1% ide na atomskom apsorberu dole. Nakon tog rastvaranja uzoraka, znači ide se na filtriranje uzoraka i prebacivanje u meskolbe, ne? To je ovaj deo posla tu, znači svi uzorci se filtriraju, atomska traži da nema silicijuma, da je veoma bistar, bez ikakvih čestica. Kada se profiltrira taj uzorak, onda se jednostavno te, ovi meskolbani dopune do određene zapremine, opet u zavisnosti od sadržaja bakra, ko neki ide na 100 ml, neki na 200, neki na 500 ml. Nakon ovog procesa ovde, svi ti uzorci rade se na atomskom apsorberu, to ćemo posle da vidimo, da. Reci mi, a koliko je vremena, recimo, potrebno da se odradi ta jedna analiza? Od početka, znači od samog kvartiranja, sušenja i do krajnjeg rezultata, jedno 3 sata je potrebno. Znači, to je ono najbrža metoda i nju koristimo za kopske probe, za ulaza u flotaciju, znači i za jalovine. Tom metodom, atomskom apsorpcijom, radimo te uzorke. Ostalo se radi na elektrogravimetriji. Evo ovako, Ivanka, znači videli smo sad laboratoriju i idemo sad gde? Idemo na analitiku, na odelenju zlata. To je interesantna metoda, jedna od najskupljih koja je u ovoj laboratoriji. Evo, Ivanka, idemo hodnikom i vidim da je ovo maltene skoro okrečeno. Sve ste to sami radili? To smo sve sami uradili sa puno ljubavi prema laboratoriji. Znači, prema poslu koji volite. Da. Tu je baš uloženo puno truda. To su bile montirane skele, to su bili goli zidovi. Žao me što nisam odradila neki snimak pre nego što smo krenuli sa tim, da kažem, građevinskim poslovima. To je bilo strao bam. Majstore, znači niste platili, nego ste vi bili sami svoji majstori? Mi smo bili sami svoji majstori, jedino nam je rukovodstvo pomagalo u materijalu, znači masna farba, malo polodisperzije, glet mase i to je. A sve ostalo smo mi svi. Znači, sa svojim rukama i sa svojom voljom. I sa instrumentima koje smo donosili od kuće, od gletelice do svega ostalog. Sad idemo na odelenju zlata. Ovo je odelenje zlata, odavde se počinje. To je vaga gde se meri određena isto količina materijala. I nakon tog merenja, prvo što se radi, ubacuju se probe na prženju gde se ostranjuje sadržaj sumpora koji je veoma bitan za šaržu i za regulusa. Znači, ovo je neka prva faza, da kažem, kod ove. To su mi peći. Ova peć je za prženje. Prvi proces se sastoji u prženju. Nakon toga formira se šarža gde se ubacuju peći za topljenje. Žao mi je što ne mogu da otvorim ovu pećku ovde. I nakon toga, kad se regulus napravi, onda se ide na kupelaciju. Znači, tu se ostaje samo srebro i zlato. U samom zrnu ostaje srebro i zlato. Otvorit ću vam ovu peć čisto da vidite kako to izgleda. I tu se ide do određene temperature. Nakon toga, ovo su sve peći koje imaju po 1000 stepeni, sem ove koje ide do 700. Ovo je peć za kupelaciju. Tu su te kupelice gde se stavlja taj regulus, gde jednostavno olovo ispari, ostaje samo zrna srebra i zlata. Posle te kupelacije rastvara se, izmeri se kompletno zrno i onda se to srebro rastvara u azotnoj kiselini i ostaje samo zrno zlata koje se meri. Kako to lepo zvuči, zrno zlata. Veoma lepa analiza. Veoma lepa analiza i jako dugo traje, po 16 sati, ali i veoma lepa i skupa i traži puno posla i preciznosti u svemu tome. Znači, ovo je jedan deo, da kažem,
ovaj, ne zaseban, ali znači gde se radi samo zlato i to je to što bi imali, ali tako. Ovako, Ivanka, ja bi ovde sad na kraju, ovaj, da vam se zahvalim puno na ovom celoj priči. I ove, meni lično bilo zadovoljstvo, a mislim da će i gledocima da ove, gledu jednu ženu koja je uz pomoć svog tima uradila mnogo za ove, jedan deo rudnika, a samim tim i za ceo rudnik. Hvala ti puno. Hvala i vama što ste došli i videli ovo sve što, u stvari trebali su možda i ostali malo da vide. Sada će da vide. Naše muke.